ono što želimo da napomenemo da je sportski centar svih ovih godina se trudio da, naravno u saradnji uz pomoć gradske uprave, pre svega radi mnogo na infrastrukturi, što smatramo da je bio bitan preduslov da bi se bilo koja vrsta akcije izvela. I ono što je jako bitno da smo mi tokom svih ovih godina ipak došli na neki nivo koji nam dozvoljava i omogućava da se bavimo raznoraznim aktivnostima. Podatke koje je Bojan iznao verovatno su neka srednja vrednost, mi ipak smatramo da je Pirot mnogo učinio i po pitanju infrastrukture, a i po pitanju promocije svih sportova i ono što je bitno da bi eto deca vodila zdrav život. Puno akcija koje su organizovane, ali da kažem da su sve te akcije imale veliku posećenost, tako da smatramo da je taj neki nivo sportske kulture kod naših sugrađana, pre svega kod dece, na jednom višem nivou, ali uvek se treba truditi da njega povećamo. Akcije koje će se održati na Belom trgu je jako bitna, pre svega za mlade. Tako da bi ja iskoristio priliku da pozovem eto sve sugrađane, pored sportskih klubova koje smo organizovali, da eto dođu i uzmu učešće. Ono što je u stvari želja, da eto pružimo mladima, deci, naravno i starima mogućnost da eto taj dan promovišu sport, zdrave stilove života, i pozivam ih da u što većem broju eto tog dana budu na trgu. I ono što je, da kažem, jako važno, da sve ove akcije imaju istici. Eto, kažem, prethodnih dana, odnosno juče, bili smo uključeni u akciju Evropske nedelje mobilnosti. Onaj ko je bio video da je tu bilo dosta ljudi, dosta dece, i mislim da sve ove akcije imaju neku budućnost.